Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi gledate Sarpi TV, evo konačno i ja da zamenim stolariju. Imao sam staru drvenu stolariju, onu koja je ovdje imala one roletne. Koristio sam je skoro 30 godina i vreme je bilo da se zameni. Pošto nisam imao dovoljno sredstava, odabrao sam socijalnu varijantu, to jest gotove vrata i prozore. To je malo komplikovanije što se tiče obrade špaletni, to znači ovo oko prozora. Ja kao što vidite nisam ugradio roletnu, samo sam stavio komarnik. Zašto? Zato što kuća mi se nalazi na tako dobrom mestu, evo pogledajte kod komšije, tamo je sunce non stop i oni bez roletne bi poludeli, a ovdje kod mene sunce samo ima u ranim jutarnjim satima, ima ovdje jedan dobar bor, tako da roletne mi ne trebaju. Što se tiče roletne, tu sam uštedeo, međutim roletne znači još kod toplotne izolacije, meni to toliko sad nije ni bitno. Šta sam te da vam kažem, pre par godina sam promenio na kući pola prozora i vrata i onda mi se desio veliki problem sa vlagom. Koga zanima kako se borim protiv vlage, a mnogi ljudi imaju problema sa vlagom kada su ubacili PVC stolariju, pogledajte u gornjem desnom uglu kako sam rešio problem vlage, možda neko mi pomogne. U nastavku videa napravio sam neki kolaž kako je majstor za obradu špaletni, to jest moj burazer, on je veliki majstor, uradio te špaletne, to se inače radi dva dana. Metodom, on je radio sa gipsanim pločama. Ovdje, pošto su bile roletne, je stavljena mineralna vuna i gips. Evo ovdje sam imao neki rad, pa sam neku sunset tehniku radio. Evo pogledajte, to je nešto sa šljokicama, nešto srebrno. Onako malo osjeća se pod rukama rapavo i ovdje sam imao neki spušteni plafon, bilo mi žao da ga rušim, pa sam ubacio led rasvjetu, to sam, da se pohvalim, ja sam povezio. Evo su mi ulazna vrata PVC, mada svi kažu da je najbolja varijanta aluminijum, jednostavno nije se bilo novca za aluminijum, imao sam blinda vrata, znači u hodniku je bilo mračno, zato sam i ubacio PVC stolariju, u svakom slučaju bolje nego što je bila ona stara, ima više svjetlosti i bolje dihtuje. E sad vidjet ćemo kako će kuća biti što se tiče vlage u ovoj predstojećoj zimi. Šta sam te još da kažem, malo pre što sam vam pokazao, ono je bio jedan vrata, balkonska vrata i prozor, ovo su ulazna vrata i ugradio sam još jedan prozor. To me sve izašlo oko nekih 700 evra, otprilike to je cena ulaznih vrata. Tako da eto, koliko sam uštedeo. Bilo je jako puno nereda, zato što to nije stolarija pravljena na meru, nego je kupljena gotova. Tako da mnogo više je trebalo za obrađivanje, tako da moj burazer je to meni radio. Inače, pozdrava za mog burazera, on je majstorčina. Šta sam te da vam kažem, inače cena u Srbiji je 15 eura ili evra dužni metar obrade špaletni. To koga čisto zanima, eto da vam kažem i taj podatak. Evo da vam pokažem kako izgleda stolarija koja je pravljena na pomeri. Ovo je stolarija od pre par godina koja je dosta skuplja i pravljena je pomeri. Međutim, problem je kod obrade, znači neki bolid je bio, neki pijanac matori je ovdje obrađivo i pogledajte razliku kako je ovo obrađivano, znači ovdje su bile roletne. I ovdje je sad debljina zida ovolika, mjesto da bude mnogo deblje, tako da htio sam samo da vam pokažem, bitno je i kakvog majstora nađete za obradu špaletni. Tako da, šta bih vam još rekao, u nastavku videa pogledajte kako je izgledalo kada je krenulo da se radi i kako je kada se završilo i kako je ispalo. Pogledajte kada uzmete stolariju kao što sam uzeo ja, pogledajte koliko više ima rupa oko samog prozora. Evo ovo je prvi dan obrade špaletnije, pogledajte kako je to izgledalo grozno. Sve to trebalo popuniti. Znači majstor je dole stavio, pogledajte, sekao je gipsene ploče. Stavio je ispunu i pur penu. I to je taj postupak. Znači ovo je nanošenje ispune i pur pene. Gore iznad gdje je ova velika praznina, tu je stavio mineralnu vunu ili kako mi
laici kažemo staklenu vunu, iako je staklena vuna zabranjena odavno, i dalje ljudi pričaju da je to staklena vuna. Znači, koliko ja znam, postoji samo mineralna ili kamena vuna. Evo, pogledajte u ovom gorem delu, pogledajte koliko je to duboko, tu je stavljena, znači, konkretno ta mineralna vuna. To je majstor radio dva dana, znači, to majstori izbjegavaju da rade zato što je to pipavo, kako sami kažu. Rekao sam da je cena 15 evra dužni metar obrade špaletni, pošto je moj burazer profesionalac, kažem iz prve ruke. A vi u komentarima, baš me zanima, koji niste iz Srbije, ako znate koliko to košta kod vas, čisto mi recite, baš bi volio da znam. Ili da li ima jeftinije ili skuplje. Evo pogledajte, tu se stavljaju i lajsne, te zaštitne na tim češkovima ili ti uglovima. Ovo je već drugi dan, vidi se. I posle toga se otvorio posao krečenja. Tako da sam jednu nedelju dana se sa burazerom zabavljao, to jest on je bio glavni majstor, ja sam samo bio glavno smetalo koji je nešto pomagao, pravio sokove. I evo pogledajte kako majstor to završava. Veliki to posao, obrada stolarije, nema što košta, ima je posao. E sad vidjet ćemo kako će se pokazati tokom zime, da li se isplatilo ulagati u ovu novu stolariju. Ja smatram da je to ok. E sad, verovatno ću imati opet problema sa vlagom, zašto? Zato što nemam kompletno urađenu fasadu, a nadam se da ću i to ove godine završiti. Ostalo je samo još na ovom zidu da se završi i tamo još nešto malo. Tako da, onda ne bi trebao da imam problem ni sa kondenzacijom. Kondenzacija se stvara, kako moj burazer kaže, gdje su ti hladni mostovi. I stara stolarija diše, samim tim manje se stvara kondenzacija, a ovo sad dobro zadihtuje i onda sva vlaga od kupanja, kuvanja i od svega od čega nastaje isparavanje u dodiru sa hladnim zidovima ili ćoškovima, pravi kondenzaciju i stvaramo vlagu. Evo, čisto da vam pokažem zašto ne snimam telefon u zadnje vreme, nisam imao vremena, otvorio se posao tako da sam morao da krećem cijel stan. To mi je oduzelo jednu nedelju dana. Vidimo se u nekom sljedećih videa, ko nije zapratio neka zaprati, nek baci u komentarima. Baš me zanima, vi koji niste iz Srbije, koliko ti radovi koštaju kod vas. Nek baci like ako ne mrzi, šta vam kažem. Pozdrav svima, svako dobro želi, sad PTV.